Ne bi me čudilo ni da mi dođe na vrata. Odnos bivših zadrugarki Maje Marinković i Ane Korać je sve osim dobar. Još u drugoj sezoni Zadruge Ana je govorila kako je Maja opsednuta njom. Ana je nedavno isprozivala svoju nekadašnju cimerku i ljutu rivalku, neprijateljicu Maju, kada se složila sa svojim fanovima da je Marinkovićeva postala kineska kopija nje. Maja je navodno htela da namesti batine Ani Korać, koja sama kaže da je se plaši. Bivša zadrugarka Ana Korać poručuje: ta devojka je ljubomorna na mene zbog Janjuša, verovatno ne postoji drugi razlog da me mrzi osim toga. Po doktoru je pokazala moju sliku i tražila je da je tako operiše, započinje Ana i osvrće se na priču da je Maja poludela zbog Janjuša, koji je otvoreno rekao Maji da je Koraćeva najbolja devojka, da bi ju ženio kad bi mogao. Moguće je da je i zbog toga, ali njena mržnja datira od prošle godine iz realitija. Ta njena mržnja. Nas dve se pre Zadruge nikad u životu nismo videle. Ona mi u realitiju krala sve redom, stavljala je moje miđuše u gaće kad je uhvatim da krade. Krala mi je stvari, haljinema sve. Vidim da ove sezone nosi sve iste haljine kao ja. Hoće da bude ja, bolesna je. Ta kalaštora mi je pominjala oca koji je preminuo, objašnjava An.